Neden be? I on ima 25 kripova, a ovaj ima 35, ovaj ga oprobar. Koliko imaš ti kripova? 30 kripova. A on mi su ti beke, ja sam i ovdje imam pored kule još minimum 6-7 kripova koje nisam ubio jer opušen, pušen, on puš. A jebi mi ti mamu bre u pičku, ti si naša da je ubiješ bre, mrš u pičku materinu usta bre. Ti je pingo, a? A i koji slovo ima vrat, ovaj klošar, bar narkoman glupi. Ajde, jovo, ne dođi vamo, jajelo. Dobro igraju, dobro igraju, brad. Ima sreće, mamicu mu jebem ja jer spuz. Ba to... Ej, ja bi ga, nema ultima. Bacili su mi dva ultija, brate moj. Dva ultija i naj... Sve su ima. Nastakuješ kurac, mamu ti, ja jebem bez obraza. Nastakuješ karu, bro. I on ima ovaj slow na svakih 2 sekunde, jebeš mi mater ako nema na svakih 2 sekunde. Ja ne znam gdje da idem, kurenti se, uzvrteo sam se ovdje, brate. Hoću pomognem, hoću dubijem nekoga, ne mogu, brate. Hvala Bogu, ovi dobro igraju dole, brate. Nisam ti gankovo ni jednom, ne znam koja fora, brate. Pa što nisi otvorio klješta, brate? Evo ga, evo ga! Ništa, ne, nisi, pobedeo sam skroz, pogledaj koliko mi farma oko kule, evo dole su ti. Ništa, ništa, pusti ih koji hebe. Ne, jebi ga sad. A su ga brzo ubili! A su ga brzo ubili, znači napravio sam krug, šta je pičkice jedna, šta je? A, batiš mi, da, da, da. Ajde, da. Sad, ujebo mamu! Druže, šta da se, bježi s to nisu umri, ubit ćete. Si vidio, ja sam pao koji sam tank, brad.
Flash, opet ultim, bilo šta. Ultim, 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 opet ne znam kako. Bacim dva puta ultim. Opet ultim, nije mi jasno. Pukli smo i ovaj game, možda već. Kako izgubim ovaj game, jebo sam i mame, brate. Ovaj nam treba, i meni i tebi, brate. A druže, što se biješ s njim, bre? A jebem te, ulti te jebem. Ne može, pukli smo game, to je to kraj. Ma, ne mogu ja da igram, bre, sa ovim debilom, brate, sa Jonom koji je umro, brate, dva puta, razumeš, brate. Morgana, brate, si ruda, brate, Morganice! Kako je ovo dosadan teror, heroj, ovo je za skladnji gang 60 puta, brate, i kad može da se kurči, a ja... Pa ja ne znam da li ima dosadnijeg od njega. Čemo svi ovde, brate. Druže, gađa te kula, niti ne znam šta ti nije jasno. Shut down, bre! Morgana nam igra dobro, to mi sviđa. Ne mogu da bacim drugu! Stiskam 60 puta ko indijanac, bre. Jebe mi ti mamu. Jebe mamu. Ja ti nisam više pomogao. Da ti pomognem kad je... Kjeral na topu, trči top, trči top brzo. Evo me, dve nas. A ništa, pašće. Pao je, pao je. Ma, pao kure. Sad mi njemu rušimo kulu, evo veruj mi, sad ja neću da idem odavde dok mu ne srušim kulu, brate. Ja mamicu, sve, brate. Pa nek se zaleću, brate, vidim koliko su ludi, brate. Ruši kulu, brate. Gledaj sad. Stopili me, brate. Takav debil neće pomogne, gled. Ne
Tako, ova igra nasusa, mater i topi. Ova je s nasusom, nema pojma da igra, već. Bukvalno nema pojma da igra, došlo mu je preko 6 gun komo je došlo na to. Ja ga da ljubim, jedan je. Znam, brate, ja ne ljubim. Ja vima ne mogu da gankam, ja mogu nikad da gankam, ja ne znam gdje ću pre, brate. Da li idem na trindu, evo ga trinda, brate. Šta ja trindi da radim, trinda me iscepao, brate, svaki put. Pa naravno, ako imaš 6-1. Počišće nam je cela šuma, oni sad idu na Drake-a. Trinda im pobeđuje game, brat. Beži da, Johnny, krenuli su svi vama, brat. Ništa, vidiš. Idu na Heralda, nemaš ward na Heralda, baci ward. Pa, pobaci sam wardove, brad. Trinda me jebe, Trinda je svuda po mapi, brad. Ubila me kurva, brate, to je kad nemamo debile, brate. Druže, si retardiran, jebi mi ti mamu usta retardiranu, ko te rodio, bre, jebi mi te usta, te jebem. Ja nemam kulu, brate, moj. Da sam ti odgovorio da bežiš, brate. Nisam vidio da nemam kulu. Tako mu se kuče, aj, Johnny, kao krene se, kao pa. Ne mogu da veram, brate. Druže, šta mi biješ džunglu, brate? Namisli ga, brate, namisli ga on meni bije džunglu, brate. Evo su raditi Heralda, brate, idi smajte. Pa, brate, ja ne mogu na sve strane, bolam me. Ajde, ajde, pustimo, ajde. Ja si zaletao malo prije, niko me nije ispuštao, ba radi Heralda, ispušili smo ga. Ma, ispušili smo. Ne, ajte se bijem, bet. Rinda treba da se ubije. Trinda treba se ubije, napravi najveći damage. Ubij ga, ubij ga, ubij ga, ajde! Ubij ga, jebe mi ti mamu, usta ti jebe mamu, sad će da umre, brad. Kakav debil, ne mogu da verujem, brate, bože me sačuvaj, bože. Tako je, rušite moj kuler. Igraju bolje od nas, ništa nisu, brate. Dođi, vamo. Vešte.
Nemoj ništa da mu daješ. Ništa, od njega nemamo vajde nikakve, brate. Pojma nema da je debil kod igra. Evo ćemo dole da ubijemo ove. Ja moramo to da idemo da ne farma ove. Možda malo hoće pravno da ubijem. Ne da. Ovdje ima vaš. Čekaj, sad ću ja da dođem. Čekaj, čekaj tu. Čekaj me tu. Evo ga, evo ga, dođe vamo, dođe vamo. Znam, znam. Bačio je, bačio je gol. Samo aktiviraj drugu, samo aktiviraj drugu, samo aktiviraj drugu i to je to. Aktivirao sam ja drugu malo pre pa mi istekla, zato nisam imao, brad. Može, ovi su debili naši. Ovo još nisi video, matari moji brate. Ovi su debili, bre. Zašto idu sve? Ugli smo game, ne mogu, brate, dignemo. Ubit će te, ne možemo ništa. Nemaju dva najjače, trebamo da ih jurimo. Trebamo. Ja ti kažem da nas osnovu, ti mi ne veruješ. Tako je, bre. Palji ga. Ej ga, Ezra. Ezra napravio double kill, zato što su naši, umro si. Jurić, te ima ulti. Trebao si Q da ne možda baci ulti, pa je ta ruša. Nisam imao cooldown. Teo sam javet, pa ne bio, bežo bi javet sa Q da sam imao to čovjek brže. Mamu ti jebem jajersku, meni si našao, ne. Top, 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 brate, gledaj, brate. Idem, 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 Jurik, Jurik, Jurik. Aj, evo nemaš, nisam pobjela. 3, 2, 1, stižem ga. Evo, dođemo, dođemo. A daj, najbolje da te ne ubijem na kraju, brat. Vidi ovog lika, brat. Se vidiš ovog lika. Au, druže, bre, kako ste retardirani. Brani ovo sad, dajte. Ovo da braniš, brat.
Kockice jedno, dođi vamo. Nije njega silencer, nije on silencer, ali nije dođe da. Ja sam otišao, ne može. Vidiš koliko health, ništa nisam ni mogao da ti pomoći. Da te promociju, sad ko zna kogu će me vratiti. Njega dobije, njega dobije Trindana, on ne zna ulti da baci, on ulti ne zna da baci. Znači on je debil. Mrsu pičko materijeno, brad. Na 66 minus 34, brad. Pa e, pa druže, sad ću da mu jebem mamu, jebem li mu, jebem li mu mamu, tatu, babu, babu, dedu, sve na svetu, jebem vam Riot, jebem Riot, Riot, pišam mu usta, eto, eto sad im napišem, brate, kako se piše, brate, kaže language Serbian. Ja samo pišem i vraćam se. Kako se piše crna language, brate? L... Language, language. Language, to. Pa nek me banuju, brate. Jebe ma mamu usta, bre, brate. Sada ću dođem, samo da pišem. Na 66 LP-a, znači ja treba da odigram dva gejma, još tri gejma da odigram da bi oni meni, brate. I ne da odigram, nego da pobedim tri gejma, brate. Djece su tu jednaka, tu nema skupih ili jeftinih telefona. Ima brendirane garderobe, u prirodi djeca se... Ima nas pet, brat. Samo što za prirodu treba i sposoban vodič. A, zdravi. On je profesor, predaje informatiku i srednje školi u Sombor. Da. 16 godina je zašla sa svojim učenicima po rekama u Srbiji. I prošli su sve veće reke, Dunavi, Savu, Drinu, Tamiš, Tisu, Veliku Moravu i Jedriću. Do sada on je prenosilo 16.000 kila. A beleži da ima 25 učenika koji su se njih prelazili preko 2000 kila. I 85 koji iza sebe imaju 1000 kila. On to zove ekološka lošačka. Ovo je čisto moja ideja, da sam kao djete, ošta, osnovu se gledam prava, gdje ti se stavili prirodi s mojim prijateljima, da se možem odrastali. Nije se da si tu prirodi zvola, i onda je ona kako si zrasta i kako je to prijatelj. Nešto ono je ta prirodi zvola, kad ja sam sam. Ja prirodi, ja sam. Dobro. Hoćemo, a? Mislim da sačekamo nekog, ima ova trojica, ali niko neće da igra, brad. Koja trojica? A ima ovaj Hrvat, ima Lukavi i ima ovaj, brate, Steva debilko, brad. Ma, nešto igramo, ne. Igramo, koji kebe, brad, mršu pičku, brad. Čupovi radi, brad. Pa u koji retardi, brate, a? O, o, znao sam, dva gejma zadnja, znao sam. Mada, prošli gejm smo mogli, nego smo se zajebali.
Ono će u mjesto, da ti imaju za što. Bilo im na takvih njih sporta, bilo im takvih njih nauče, bilo im za nekako, nebitno, ali koji su nas što imaju predstavili, ono će imaju prednost. Gdje je Bano Nasusa, ja ću Jeffsa, bre, ne puše kurac, brate. Će da mi igdaju Nasusa, brate, više mamicu im jedem, brate. Jeste bio debil, kad je bio ja. Sorry, Trindu ću ja da, brate. Ja ću Trindu da banujem, brate. Kakvi debili, brat. Na 66 selfie, a on mene vrati, brat. Jebem vam Riot, vam jebem, brat. Treba da banujemo nešto, a? Kako se smanjuje muzika, brate, ovog? Gore, le, u desno uđeš u settings, ideš client, sound i ugasiš sub sound. A leću u gameu da mi bude muzika loša, brate. Ne, ne, client, zato ti kažem client. Samo za client uđeš, imaš client i onda u client uđeš sound i pogasiš sub sound. A dole in game ne ideš sound. Da, da, sound. Trundle top. Kako je dobar ovaj Pulsefire skin, šuri, brate. Ovo je Infernal, isto nije još. Ovaj Psyops, ne znam kako da nisam ga vidio u gameu. Ali ovaj Pulsefire je grnivit. Oprilite, znaš šta mogu da očekujem. Znaš šta treba uraditi u osnovnim momentima, da li kad je uvijena u stvari. True damage ward. I to polako se prenosi na njih. I uvijek je već u biti polovina, ono što je uvijek. Imao sam taj, brate. Ali sam ga prodao. Šta, Pulsefire? Šen? True damage ward. Kao onaj zvučnik onako. A, dobar je, dobar je. Ja meni gotivo. Ja ga uzim. Ja imam par varba, veš, mislim, par imam, dosta. Ovaj futbol možda nije loš isto. Ja imam ovaj, brate, kao... duha onog. Kakav je snimak, je li dobar snimak na online-u, a? Imam bukvalno ono što je za cijena. Ono što je u odrasu, u takvom prelogu, gdje se odmah nije učinu da radim.
Imali su sve da hvataju, onda neki to A vidiš, meni brat je fiksan FPS na 140, toliko sam ga stavio i ne spanjuje se ništa, a ja streamujem, brat. Igrao sam Valorant, to nije znaš. Evo, gledam baš. Šta? Pošto što si kujala i buba. Ne, gledam, hoću ljudi možda da vidim. Da, može da se namesti full HD da vidim. Da, može, 760, lava. Kujala i buba. Ti namestio sad na 760? Pa namestiš ti ovdje uđeš po dešavanju, namestiš ako hoću da ti pušti. Na 720 možeš, vidiš. To ti je HD, full HD. Da, evo ga, namestio sam. Ma dobro, vidi kakav je snimak, full. A Decon, jel tu? Decon, jel tu? Ne znam, brate. Ne čuje se, brate. Tu je. Šta kaže, tu je, a? Tu je teško. Lisin top, what the fuck? Takih debila ovdje ima, u ovoj zgradi, samo nešto lupaju, nešto izmišljaju debili, brad. Stani, čuva meni da bude Leona na topu, šta se dešava ovdje u sljubu? Vidiš šta sam uzem, daj, ajde, jeste vidi na Discordu, a? Da. Ubaci mene na Discord, pa su mogli da si voliti. Si me ubacio? Ovdje tuče naš koja, brat. Vidim. Zajebo si me, brat. Jer jesam, a? Da. Jebik. Nisam ih očekivo, iskreno. Sam te uge... Jesi se javio na Discord? Da. Evo ga. Sone? Ej? Ljugaron, gdje si, brate? Sam bre, brate, ja kažem sve vreme pričam na češku. Tu smo, S kojim debilima igramo opet, brate? Leona top, dvije asistencije već ima, 0-2 godine. Uzeli mi reda. Pičkić mali brat. Ubije mamu joj kurvinu, jebem usta. Pazite, ne vem ko je neki onaj trandal, brate, jajera, brate. Mršu, kurac, ne mogu hripa da ubijem, bre. Ajde, ajde. Zaći vam učani. Vidim te, ali nemoj, sad čekaj, uzim plate u prvom minutu, ovo će biti koja. Ti ovo da je, što mi je ova krabica ide ovdje. Ali ona nema nigde, bud.
Evo na to. Ništa, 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 ne, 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 nikako, nikako. Samo da je pogodim, brate, da uzmem neki udarac. No, vidi ovo, brate, da mi za, ni za lek nema, što se kaže, brate. Bukvalno. Otišao sam, brate, samo da znaš. Mali. Oh, baci mi gledajte! E, znaš da sam krenuo, ubio bi je, brad. Nema već. Ubio sam i ja. Pro play. Ne mogu da ubijem creepa, to me jako nervira, znači mora uzmem neki damage, brate, kod hit. Pa da ne, aha. To, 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 dođi. Čini ka meni samo. A jebi ga. Ubit ćemo ga. Pa brate. Ne, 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 brate. A mrš u pizdu materinu. Kako smo se kurčili glupo, ju što je glupo ovo bilo sad. Sad ću ih ubijem u bojicu. Napadne ih da ti bacim ult. Gotovo, sad idem telefon. Ne, ne. Ne mogu daleko se. Ne mogu, brate, ti si peti level, ja treći, brate. No ništa, ništa, samo ti ide level, ništa, samo ovo. Moram da kupim Tranacity Boots, nemaju puno AP-a, ali imaju puno stanova. Ne mogu, ja dok hoću da skočim njemu gore, on me jebe. Mogao sam ubim ovog pedera. Ja mu puštam farm. Biće me creep, brate, znaš da će da me ubije, gle? Uš kući, mamu, jebe me, ajde skupi. Da li da idem malo na tankija? Idem na tankija malo. A što nisi Ramusa uz? Pa brate, zato što me smije. Ovo ti matchup za Ramusa kao stvoren, brate. Bukvalno, kao stvoren matchup za Ramusa. Sad ću dođem, ja samo uzim dedu. Ajde dođi na top i napadni ga da ti bacim ult. Koga da napadne? Levo. Čekaj. Spreman. Čekaj, čekaj, ja povučem. A ti dođi sledeće, ej.
Evo, evo ga i ovaj. Poći, nešto poći. Ja mogu da letim na njega tamo, ali mislim da će ne biti. Ujebote, ne znam kako on tako jačujete, on je šesti, opet tiši peti, jaaa. Nije to nego, brate, ništa nismo radili. Žešte, nema šta je. Bacio mi ulti, brate, ti nemaš ulti. Napadne ga gore na topa, ti bacio ulti, ajde. Nema mi ulti, neći. Ti si se probudio? Da, da. Nemoj da ga dajemoš, nemoj da ga dajemoš. Tu, tu, kočemo se. I tamo tu cig udari ga. Ja sam krenuo pa lako peške. Na ovo, krenisu, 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 krenisu! Moš kući, mamu, ti jebem, dobio sam, brate, dobio sam ulti na vreme, bre. A dobro, ne mislim, na... Evo ga Lee Sin, ajde dobijemo i Lee Sin. Eto ga Lee Sin tu negdje, ajde. Htio sam da ga čekam da uđe ovdje. A, ubio je krabi. Idem da uzem Blue-a, brate. Ajde. Jači od njega, matari. Ima šut. Ovo su, da. Druže, smajtovao sam je. Što volim da ih smajtujem, brate. Znači, ovo nici video, brate. Ne, ne, sad ću budem ja kokon, evo ga, šesti sam level, dobio sam crvenog. Sad kad se vratim back u razeru, kad ga digne možda se slika, brad, samo da... Samo da pokupim još love, brate. Uzeo je Drake-a. To ti pričam bre, Miki. Miki čice, Miki čice. Koji buz uzem, brate? Mikuri, brate. Ja ću uzeti Merkuri, imaju mnogo CC-a imaju. A ja ću... Manje je slow, ona ima 6 stanova, ovo ima Tegurn, ovo ima stan, ovo ima stan. Znači, bukvalno svi imaju neki CC-a. Vidiš, sad imamo neke normalne igrače. Koliko toliko, brate, vidiš, drže se, brate. Ali više ovo imaju strong build, nego što imamo normalne igrače, iskreno. Hajde vamo pizdodi ti materi, ja ti pokađam bez pokoj sati. I gled sad, brate, da smo ovako, da smo ovako odigrali. Eš, vada ti si dobio tu Leonu, ona ne može proti tebe 3 života, brate. Pa što je najgore, ona je mnogo jaka proti mene, jer ima dosta stanova.
Ali je ovaj jako loše odigrao. Mnogo se zaleći, ne znam zašto, ona se samo zaleći i umire, ne znam zbog čega. Ali što najgore, da on uopšte nije slaba, razumeš. Bežimo, a? Pičkice jedna. Zajebo se, nisam lepo digao. Sve njima igra dobro, brad. I veliko zi. Mora dođeš ti da bi imao veliko zi, da znaš. Ajde, evo me, sad će dođe. Čekaj, čekaj. Možemo i da ga dajemo, ako hoćeš. Čekaj malo naše kripove. Slobodno ga dajemo. Kreni na njih. Kreni, kreni na njih, na njih! Prosto, samo na njih, samo na njih. Tuči ga, tuči njega, juri ga, bravo. Op, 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 op. Svi su tu ubićene, sad jebi. Četiri su bili na topu. A ti retardi, bože me sačuva. Izgleda su imali ovde van, žeta. Ma nema već. Sada će ja ubijem veliko za sam, brad. Pomoći ćem back, idi na Herald, idi Herald da imamo kula ako hoćeš top. Tamo sad čekaš mene. Nemoj da fećeš, čekaj mene. Možeš da ostaneš tu ako hoćeš da čekaš mene. On ti ima ward ovdje da znaš, zato je znao da si... Ne, ne, ima ward ovdje, zato je znao da si skočio tamo sve. Ha, sprdaš me, brad. Sprdaš me, brad. E, ljubavi. Evo, igram low ti. Nije tuči, ja. To je, kažem ti igra malo low, to je. Ajde, to je. The best. Neću ovdje da ga zbacujem. Ne. Ruši to, ruši. No nema šta ovako da pala. O ne, ne ne. Nemo ga što. Teleportuj se negdje. Nemo čime. Ni ulti, nemam ni teleport. Ali džabi moj stan, ako te stan ne prekide ti teleport, tako da ni da sam teo ne bi mogu. Gledaj ovo! Dobro. Evo, malo da pođe me, bet. Neći li to od meni, ja već imam. Dobro, srušili smo im, brate, skoro dve kole, brate. Ja, vidio, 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 stane se 4 sekunde. Mrš! Za malo, brad. Da, 21, 21, brad.
Malo da nafarma, brate, nemam pare, brate, uopšte. A, ne, ne, vidi ovo. Jebam, znam. Ovaj Veger nije baš najbaždareniji, a? A gde je Filko, bregu? Ajde, dođi. Ne, ja, rejeno. Pazi, nema ulti, nema. Baci var, baci var, baci var, bilo gde. 6 sekundi, 5. Nemam, nemam, brad. Ne, kako, bre? Ne mogu da im bacim, brad, te nijenu magiju, brad. Jebi ga, brate moj. Kako me tako tope, šta oni imaju, brad? Šta imaju, pogledaj ga ovaj burazir u ceo. Vidi, kulica, kulica je retardirana, ne može da gađa. To mrš mamo mu jedno, gađaj tamo. Aj, ovaj glup kukurac. Veigar je glup kukurac, sve. Aj, Veigar je glup. Vlad je bilo. Alte topi, alte topi, ti nemaš magic resistance. Nemam resistance, pa nisam branio koji sam vidio. A, sad kad sam otišao, sad će biti. Dođi, dođi, dođi! Nema, nema, nema. Pičkice, jedna. 23 sekunde ulti. 23 sekunde ulti, Te usta. Koliko je jago, brate, u stvari ovaj Lee Sin. Ne možeš? Ne, naravno. Ja kao došao ti pomognem, brate. Imaš kill gore na Leoni? Ajde, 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 što se ko meni skida toko kad je... Aaaa, on ima. Ebi, šta on ima? Kule, da. On skida on. Idu bi Leonu na topu, čovječe, jer imaš free kill, pone kako stoji, ti ne gledaš ništa, gledaj ovo. Tu blevi što ti ne gledaj. Ovdje ti je, ovdje ti je ovaj, brate, pedaj. Možeš pređeš, kako zida ubiješ i povučeš, brate. Ćao, nema šta, ti si brz kog konj. Pošla, brate. To si imao odrojiš odavno. Idi ozmin kulu, brate, gledaj kulu. Neće da me više ubijaju, ubili smo me 5 puta, brate. Piči, piči, i onda trčiš pravo na Drake. Pošto on je već security Drake-a, verovatno. Jel oni idu na Drake-a, a? Svi su tu. Svi su tu kao nekada, tu jeste pjesma, tada si ga na... Ne, ja sam spor kao Djoka, brad. Znači, ko je Djoka, ja sam sporije Djoka. Djoka je brza. I ovaj dosadni bet, što me smara, brad. Aha, ne mogu da se dati mnogo. Ajde da gubimo, ljudi, nervira me jako, brate. Ako me budu ubio, brate, ću da livam game. Ajde.
Ja mislim obijamo se oko Drake-a, brat. Baci var, nemam te 10 sekundi. Pali su oboje, za mene. Ne znam šta se laže, brat. Znaš koliko ću sad biti jak, Johnny? Sad ću viš, brat, koliko sam lud, brat. Nema 2000. Vidi ovo, molim te se, Mašio. Moj tantus, brad. Kao da ih skloni sa kule, kao. Ono, to je njegovo razmišljenje, brad. A ne skide im ništa, brad. Ne. Šta radi, brate, Drekić? Malo pre sam bio jak, sad sam još jači, brad. Nije multu za tebe to. Napadni? Ne, ništa mi ne skida. Aha, ništa mi ne skida. Kako smara. Koliko sam jak! Beš. Nemam helpe, beš. Mađo sam ti ulti sad. Tam, brate, ali nemam mane, nemam ništa. Ništa, uti. A nema, ja bi ga, htjela ti pomoći. Mogu si povući, ja sam se način da ti povučiš i nema sve da... Gdje su naši, brate? Svi pomrli, brate. Pocrkali nam i cijem, pocrkali... Crkli da Bog da pišem im usta im pišem, brate. Znaš da mi, da ti držiš game, brate. Ma, znam. Takvi debili, brate. Evo, sad će radim. Barona i posle Barona idu na Drake-a. Pogledaj ga, molim te, pogledaj ga glava, brad. On ga čeka da skoči, on ga čeka da skoči, buže. On ga čeka da skoči, druže. Nije baci ulti, brad. Nije teo da baci ulti. Gdje što neće da im unište ovaj var, šta ih juriš sad, druže, si retardiran, brad? A ovo je hitbox u kurcu, baš bar da pogodio. Pa mogu s randlom da se bijem, brad. Čekaj, krenice, idi ka meni, Ajde, pobit ćemo trando. Mora sam da uđem. Ajde, ubi ga samo. Snap sam, brad. Lako, ne možemo, pukli smo game, brad. Evo ga, ovaj kao nešto cepa. Nema, on nema zonju, brad. Support, igra svoju igru. Kito support igra svoju igru. Ali nešto je najgore, on je jedini koji nešto radi, znaš. Pošto su Džini i brate ovaj drugi mentol operisani,
Pa razumeš, on je jedini koji tu nešto i ovdje radi. Kreni Johnina, brate, Drake-a, brate. Da, da. Vidi, evo radi ona. Ubijaj, ubijaj, ubijaj ga. Vidi koliko tripova, nema ništa. Evo, dolazim s kripovima ovdje, vi koliko rulju kripova vučem, brate. Dođite vamo da im rušimo, brate. Imam ja ult, imam teleport, imam sve, samo moram dođu ostali, ja. Nije do mene, mogu njih. Evo, vidiš, dođite vamo da im pomognete, vidite ovo. Napadni ti njega, napadni ti njega, to je najbolja kombinacija, samo ti njega napadni. E, a ja ću moram da izvučem ovdje, da bi prežive. O, to ti ima, brate. Možda ultaš. Napadni ga, ulti ga, slobodno. Votar se. Ne mogu, brate, zato što vidiš šta mi je radio, brate, iz tri udarca. Pa zato što mu nisi prišao, brate, da mora da mu priđeš, on na range mnogo jače. Ne mogu, brate, napadam, slab sam još uvek, da slab sam na kuli, brate. Ne pušaš dole, bote? To je to, pušam, pušam. Napadnik sad ima malo health, ima ult, bači, samo što mi dvojice živi, napadnik je zlovan. Sruši kulu, pa ga napadni. Ne možeš da... Uđi u njeg, uđi u ulti, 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 ulti! E, mogu, nisam stigao, bre. Sve sam pobac, umro si sad zbog mene, bre. Nije nego, brate, naši su živi, ja sam mislio da su naši mrtvi da smo i ti ostali, evo, punem se. Ne znam šta ja sklapam, brate. Dead man's play, brate. Ti za malo da me ubije, gledaj. Bej, ovdje ti neko njima. Tu je neko bio. Gdje je ovaj bre, Lysian jajera? Imam flash, flash stun, samo da... Ne, multi, gledaj. Ti kofla meni pravi da mi... Sam si, beš. Vidim. I koliko kripova su oni nagruvali, brad. Svi su im živi, a? Nisu, Lysian im je živ.
napadu. Ajmo idu. Bacila ulti. Digo si. Ujebe mu seme, pogledaj koji damage bi napravio, ljubite, brate. Seme, pogledaj opro, ne. I koliko je naš Veigar došao, ovo je jeza, brate. Ne moramo sad da se bijamo s njima. Morao da ih održamo da ne idu back samo, to je point. Digao sam ih obojicu. Bravo. Hvatao, GG. Čekaj, aha, pa je to. Predali, ja? Kad videli koliko je sati, brad. Djeratne selfie ja sam dobio. Ja 17. 85, 85 LP-a, vratio sam se kao. Hoćemo, a? Hoćeš, hajde. Šta ćeš, hoćeš top ili ćeš džank? Ne, pa ime, razmišlja. Ne veze, ajde, pusti tako pa ćemo da se menjamo lako. Samo da ništa će da šta... Ne znaš šta mi se igra, brate, moram pogledat, brate. Mogu da igram jungle, brate, Wukonga, a? Ti da igraš top lisi ovog... Yasuo, brate. Ali da vidimo šta će, kako će diskat, brate. Da uradimo kombo neki, brate, lagane. Joj! Šta ćeš da igraš nju na... Šta ćeš da si mislio da igraš? Ma mogu da igram EB na topu, nije problem. Konačno...
Ajde, mogu ja da igram top, ali ne znam koga da igram. Da, ja bi igrao Kane-a na topu, brad. Ma ja, fiči ti u džunglu, ja ću reći tako, brad. Opušteno. Nidali. Ajde, igram opet njega, bala me kara. Igri, Ramos, nemo tank. To. Ja ću igram, brate, Tahma. Bravo. Uše. Zašto njega, brate? Gde njega nađe, brate? Pa ne, Tahma se baš igra. Ali ne može Tahma, brate, Ušena nikako. Ne može, ma da može Tahma. Da li igram Tahma, a? Ne, treba dobijemo ljudi iz promocije, ajde, neću da se zjeba. Ima gde mi je ovde Fiorica. A Mumu možda bude, brate, ja. Pa jungle 99%, šta nema, on šta... Či može, ili on... Ali nije da će biti konta mid, brate. Ili će nije da support da bude. Ja, ako lepo tantujem Šena, to je to. A Mumu jungle, pa da, Mumu jungle, ide support i Luke Smith. A ja sam počeo da lutam, ja više ne znam s kim. Venčalo sam se i razvodio s kafanama Velegradskim. Sa kafanama Beograd. Onda bacim Šoriće, ne znam, Mira Škorić. Da. The Johnny is back, brate. Svi imamo skinjare. I the Johnny is ready, što bi se reklo. Blood Moon da ih šurnemo.
što ja volim ovog barda. E. Evo me. Kako da se diskonektujem? Ništa, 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 to je ništa, ništa, ja bih... Šta ima on? Dobra, klasika. Ajde dođi mi pomoneš da ubijemo reda. Ajde. Sorry, ništa, ništa. Ajde, ajde, doći, doći. Pa doći mnogo brže, a ništa neću ubiti. Ajde, doći, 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 doći. Da ubijem reda njihovog. A, reda, ne, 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 možete ignemo reda kasno. Dosta, dosta. Jedan, devet, osam, tri, tri. Sad ja možu drugu. Šta će veš, pa nesi živ, brate moj? Ne, ja vam to, brate. Kako nije? Pa ja ga ne čujem, brate, nema ga, kao da nije tu, brate. A evo, tu sam, gledam, brate. Si dobar, šta radiš, kako si? Ništa, ti dožavam se, gledam, brate, kako igrati. Gdje su speci? Morit ću se o svemu, ne? Evo. Za malo da umrem, gledam ja njih, brate. Ja ću je crknem, vjerovatno. Ja ću je crknem, ali... Ali hoću. Nemoj da me stigneš, bre! Ne, mora da ubrem to, kako mora da krene, to je... Treba se flašaš preko zida ovdje. Fabrički, brate. Mislio sam da neću morati da flašam, mogu se da će... Koja laža, o maš jeta, mumu, kunem ti se. Opet, vidi ga, vidi ga, evo, ovo kad mi krene ovako... Opa, moša je bila, ha? Si mu dao mošicu, brate. Nemoj da te ubijaju, molim te, brad. Ne mogu kubim krip. Bukvalno ne mogu kubim kripa, već.
Al dobro. Napravili smo double kill. Biće bolje buraz moj oči kurac što bi rekli. Kakvi debili, što mi ne pomažu, brate? Ne može. Ne može. Miša, pizdu materinu, jebem ti mamu usta, bre, jebem vam mamu, jebem vam mamu, eto, eto, mamu vam jebem, bre, jebem vam mamu vam jebem, bre. Igram s debilima, bre, jebem vam mater usta, vam jebem debilsku, bre. Ma, bre, pišem ti mami usta, brat. Su bili tu, bili puni helta. Znaš kad ću da im odem na bot? Nikad, evo, veruj mi, nijednom, makar izgubili, brat. Uzmi kampu i top da se Johnny nafida, brate, bole to. Ma ne mu kampujem kad on, brate, vidiš šta radi, brate. A to sad je spušao, brate, zato što nema momo, brate. Pa niko ja. Nek' da uzem Blue-a, Johnny, i pusti ga tamo, nek' probija malo, nek' se iskoči, nek' misli da je pametan, brad. Vidiš, on tripuje da je lud, brad. Nemoš u pičku materinu, te ja, brate, tu štedim. Da li je samo jedan Vital u pitanju ovde, ja ne mogu da verujem. Udario sam ga tri puta i jedan sam Vital, kaže, pogodio, važi. Mamu, ti jednem na mene si krenu. Sad će dođe o mumu, 100%, čim ja vam tako se iskučio. Ne vezi ime da mu pretim sam. Ne vezi, stavit ću ti ovde vardove tako da lača, brad. Sio što sam ga smajtovao, brad. Što volim da smakajte, malo niste videli. Akali, ne može protiv Lux, jeste vi to izvarili? 2-0 za Lux. Jeste ti to vidio? A ne može da igra protiv Lux nikako. A? A ne može da igra protiv Lux, ja bi igrao. To ja ne znam kako ne može. Pa kako da igra, brud? Pa šta, Lux, ništa, brate, sve tjelo. Ne smije da i priđe, ako priđe, stanuje, a ne može da i priđe. Ona je jaka protiv udarača, kaže. Ne, šta, kad si ušao tu, mamu, ti jebem? Ma, možeš da duvaš. Ali se šteku tu sve vreme, brate. Indian Cheros, brate. Nema top, nema ulti. Više nema ulti. Probijaj, probijaj nje sad gore, brad. Evo ga,
ka Mumu. Ništa, samo smajiti, to je to, čekaj da mu skine healthe, brate, Drake, i onda mu leti od odvoji. Vidi me, ne mogu da mu letim nikako, brate. Nijem teleport tek za 30 sekundi. Nemam ni skok, nemam ni flash, nemam ništa, bolno kara, brate. Ti je naš tim, brate. Da, ti je naš tim, brate. A, bravo, bravo, bravo. Da, bravo, bravo. Lepo je odradio ovaj bard. Ha, mrš! Da mi lako ode Cannon, brate, to me baš nervira do jaja. Zađujemo, da mu ništa. Pao sam, ništa, beži. Beži, pao sam. Mikice, a? Si vidio ovo, brad? Kupili smo game, brad. Nešto, nisi se kočiš. Šta ti mene? Odakle je bacila, evo je. Topi, pazi, znaš kako topi. Ajmo bolje back, neće se bijemo, brate, da vam smo ih ubili, brate. Priči ti back, priči ti back. Dobar. Uo, si izbeg ulti, a? Ma da, lana. Ovo je najdobar skin za Lux, brate, ovo je najjače. Da, kosmik onaj. Koliko je dobar, brate. A, bože me, sačuvaj. Ti umra? Da, pa naravno da sam umra, jebiga 65 i dan se spremio. Ali umašio sam drugu, mogao sam da dođe možda, ali... Ali nisam dođo. Mamo ti jebem ja, jer sko... To, ništa, bravo. Vidim ide. Da duzem, brate, puc, da. Imaš teleport? To, tari. Ja mislim da je ovdje, a Mumu nisam siguran. Tu je prošao, jel? Ma sad sam ja kupio cel item, brate, sad možda bude 3 Mumu. Čekaj! B
bežanja, matori. Koliko smo jaki, brat, a? To niste pucali. Da, povučit ću se, već idem na Drake-a, brat. Što ne dođu lepo svi na top, brate, da igrate razliku, svi. Vi Akali, pogledaj Akali šta radi, brate. Farmate džunglu, šta radi, brate. Vidio to, bret. A ja gledam sve vreme, bret. Ti radiš Drake-a sa Dravenom, a ona, brate, farma tvoju džunglu, bret. Dok se Johnny, dok se Johnny bije sa Lux na topu, bret. Šta im je Leona, support? Nema je Leona. Ova bre... Nida li? Da. Nida je support Locksmith. Ej, mi dva malog nalika. Bežte bre u pičku materinu debilsku, bre. Redi, ne mogu ja ovdje da blim. Idem bet, nemoj da se šibaš bet. Johnny, sad ću dođen da ga iscepam, usrušimo kulu, brate. Ne može, brate, stoji pored kule, ne može da ga dajemo jer je to Shen, razumeš? Bacit će, ne može da ga bijemo. I onda može da veze da nas ubije boj. Neće tebe rati kula, imam 140 armora za sad, brate. Tako da ću biti jak, brate. Ma da, vidjet ćeš to je Shen, nema tu da li si jak, nisi jak, to je takav kjeraj. Da ne može da ga dajemo. Ja sam jači od njega 70 puta, razumeš, a ne mogu da gubim. Na kuli, mislim. Da idemo na mid? Da, evo ti ga mumu, pusti mumu, samo pusti mumu, bit će na mid. Hao, imaju vardove svuda i sad će još i kulu da uzme, bre. Trči na to. Kurac. Pobegla je, znaš. Umre! Uff. Jebote, da li je moguće da... Ajde, molim, molim, molim! Co? Jebi ga, izvini, brate, vidio. Ne, ne mogu da verujem da sam flash bacio i da sam udario creepa, da mu nisam aktivirao vital, da mu se aktivirao ulti i da ih ubijemo boljcu na free kill, brate, mi stoje. Poleti Akali, poleti Akali, brate. Poleti Akali, brate. Ne. Ega, Brand, gdje? Ovo ja moram sad da rešim, brate. Nemoj da ubiješ, nemoj da umreš na kuli. Ne vezam u oništim kolu, pa nek sam zaleći na pogaći.
Gdje mamu ti jebem, hoćeš li da padneš više, da uzem lovicu bre. To je to, bre, to nije. Gle, nemam blue-a, bret. Uđi Drake, trči na Drake, trči na Drake. Back i Drake, on znači kjep. I oni gađaju kulu, oni gađaju kulu, brat. Eš ti, to su ti malomni ljudi, brat. Gledaj, nešto da gledaš? Gledaj da čim timer otkucava, brate, minut pred Drake-a, da ti budeš oko Drake-a, da ne bude kad Drake će rađe, ti bleš ovdje, razumeš? Ja ne mogu da ubijem Drake-a sam nikad. Pa dobro, znači, ali budi ja tu, gledaj, možeš da ga ukradeš, brate, razumeš? Probaš da ukradeš, možda ti se desi prilika baš do jaja, razumeš? Ali ako si na topu, onda nemaš sigurno. Probaj da bar budeš tu oko linije, razumeš? Možemo da ih ubijemo. Ja da mogu. Mi dobijem game, gubimo, brat. Pa kad je Akali AFK, pogledaj. Sad ne biste trebali ovo što se bijete, sad su oni mnogo jači, brate. Sad treba samo da farmate. Al' džave. Čepre, mi smo, brate, nemaš se igra, brate, s debilima, brate, kad nemamo igrača. Nemamo pet igrača, nerviram se ovdje, brate, gubim živce. Retard, bre, retard. Gde je Akali, brate? Feeding i negativ, brate. Ja fk, brate.
Gle, Akali 7600, Lux 21000. Strašno. Strašno. Igram nocturna, a? Nema, igra nešto znaš dobijemo game. A? Igra nešto što znaš bolje dobijemo game. Samo Magic Resist. No, i Samira. što je dobro na Alfred ovaj. Super X i ovaj dobar Dark Star. Ovo je onako, ajmo bulje. Ovo je isto dobro. Dobro, neka masa klasika. Dobro. Al meha je klasika. Ne. A joj skin. Nemamo ne skin, nemamo. Ima smo neku belu, evo. Ne znam gdje što ga sam. Ima se. Ima sam ja belog, brate. Imam belog tog retardiranog, brate. Kao da nije ni skin, brate. Samo su go bojili u belo debili. Da, da, bukvalno. Svi sad imaju ovaj skin, daješ mamicu im jedan baš
Izgleda su dobili, brate, pa su kupili, brate. Ali može pajk u džunglu, brate. Ma može, še. Diga što igra, brat, kolega on je. Tuđega. Ništa, ništa. Kako me uvatila kulica, ja ne znam. A veri mi da ne znam kako me uvatila kulica, brad. Išao back isto. Išao isto back. Jesam išao back? Da. Ne. A si se nakilo ovo full, brad. Ima sam onaj sport. Šta će blic, bre? Može.
Jedi da me smaraš pa on ima Dark Harvest, znaš da će to biti dosta ovaj... To će biti baš dosta damage na timu. Koliko pravi damage ovaj timu, to je zlobat. No tako, kjeroj da bilo. Double kill, bet. A, Johnny Burazeru, a? Šta, brate? Iscepao sam ih, bate. Jesi, ja sam tek pogledam, nisam nije. 3-1, bate, ja sam. A, sam hodno. Pogledaj on, pogledaj on, brate. Ovdje imaš kill, ja vidim. Sad je ništa, ništa nemoj dolaziti. To je to. Nisam ga ubio, brate, ladno ga nisam ubio, brate. Gdje je njihov džungler? Šta je njihov džungler? Ovdje imamo killa, hoćeš? Vidim, brate, čekam 15 sekundi, brate. Pusti ga da propuša, mate. Vidiš. Ajde, ideš. Iš, pičku materinu, bre. Dobre, ništa, ne farma, ništa. Ne, znam, gledam da će neko da dođe. Ovo si preživao sine sa 4 skeletona. A flash ovo sam se. Ubio sam flash, nema veze, mislim da baš šta, sad sam ja jači, sad imam shin, sad ću da ga shinem. Po bulji, komu se gledaj pojavljaju. Tako on meni uzme, brate, meni jasno, tako on meni uzme ulti, a ja ne, još nisam dobio ulti, brate. Nema veze da ti imaš ulti ili nemaš, on krade tvoj ulti, tvoj heroja ulti, nema veze, uopšte nikakve s tobom, bukvalno. Da budem, brate, asasin. Imam priliku da budem asasin, brate, ali neću. Pa, no, realno, čini. Nemoj. Si vidio to nekako sam ga šurnuo? Da, doktorski. Udario me pored kule kula, samo sam vidio da se pojavio da se njegovo crveno da će kula da ga gađa, bac. Čini sam vidio da će kula da ga gađa, ova mamator i ulti kula ga pogodila fazom 3 puta. Jebala mu kevu, bac. I na kraju se naverno pustio kulu da gubi. Sad si ti u prednosti ozbiljno, bac. Ma da, pa nema. Ne, pa ja čim sam dobio ulti, ja... To je Timoter, ja čim sam ulti dobio, ja sam odmah njega... Odmah sam u prednosti, već. Znaš šta njega kantera je, brate, gledaj? Ovo njega kantera je najviše. Ovo ovdje. Killing spree.
Viš, on je sa mene pogodio dva puta, i on meni faktički ništa nije skinuo, s time mi je samo shield. I evo ga, za 5 sekundi opet shield. Koliko sam ja smatari, 4-1, brate. Evo. Aba u tengice, brate. 4-1, brate. Neću, idem, brate, još 47 sekundi u B, da bi posle kad se budem, da budem crveni, brate. Si ga iscepo, a? Pa, da. Oni nemaju džunglera, da. Evo ga. Ne, urekao si me, coa, idi u kurat. Ja, kad sad će da nije beže, kad su videli mene. Vidi me ovdje, znaš, to posto. Koga ubijemo, koga ubijemo? Tima. Njega, ajde njega. Ne veze, bavi, ubije Tima. Umro si. Trebao si Tima, znaš da vam ima pasiv mogu, jebi ga. Krenuo se ja na Tima, ja sam ušao u Tima. A opet imamo, brate, glupi igrače, brate. Da je neko došao da pomogne. Što se kaže, to bi bila ladna limunadica, brate. Cold lemonade. Ne može, ovi su dva debila, brate. Oni jes da ubijaju, a ne igraju timski, to me smara, brate. I kako Timo beži, gledaj, gledaj, gledaj. Malo jajaro. Gde je pošao, brate? E budalo jedna mala pa... Ja ličim na nekog gleda papka, brad. O, si ga obrisao, sine. Si vidio on. A budala izložio mi se tu kao promenio se s timom, kao sad će ne dobio na lane, znam, budala. Samo me iznervirao, brad, je bolje da mi nije dolazio, znači. Čanar, brad. Ovako se krade, brad. Si gledao ovo? Nisam. Si vidio sad, bud? Nisam. Ja vidim samo na midu tačkice, brate, što se dešao. Si hoće da fida, brate. Hoće da fida. Aha, uzam ulti, dobro. Ovo si ima nešto tu ovo, smara me. Koliko damage-a ima, jebo mamu svoju.
Gledaj sve kako ima, gledaj sve koliko damage ima. Znam što sam spojio ovo kad ne mogu da spojim Sunfire. Ma ne bi imaš tima, brate, ili ovo, brate. Samer ne umire. Put je još jednom umro, to je to, brate, report, odmah piši tamo report, kako bude umro. A mi devo dolazi. Stao je. Kako bre? Koliko si jak mater, ja? I koliko mi treba da dođem, što, sporsa nemam, brate. I sve divo. Kurvo, mamut, jebem, ona ne vredi ništa, znaš, 100 golda, brate. Vidi mene, gajz. Samo ti piči, samo ti piči. Idi, Romu, uzmi herald imaš, free herald imaš. Free herald, brate, pole koji prešar imamo, gle bot šta radi, znaš. Samo piči, uzimaj sve što je free. Sam 2, znaš kako ću biti jak, mater? Da, da, free je, herald. Dođi ovdje da mogu da bežim, da, tako. A. Gledaj ovo to ne, gledaj sada šta je tvoj brat uradio upravo, gledaj. Ajde, ajde. Je gledaš mi? Da. Sam uskočio? Da. Triple kill, a? Ha, budale, brad. Si vidio pa to šta je čas sam im počinio, brad. To je Ivor Tenka plus, brad. Ma da, lagan sam, brad. Lagan sam, brad, je ko... Ne bi mi da kažem što. Koliko sam nemilosrdan, brat, idem sam na policu, brat. Pa je to, mogu da se predaju, brat. Ovaj dom je samo malo glup, možda. Namjerno to radi, namjerno. Prvo je glup, ja i namjerno radi, brat. Misliš, ne? Da. Lagano, nemojte se šibate, brad. Pa nam je multi doletim, brad. Ja ne moram da idem back uopšte, brate, ne treba mi ništa više, healam se ko besan, brate. Evo ga! Ustro se jaja.
No, ovo je free win. Vidje lova, bet. Vidje lova, 1800, bet. Pogledaj. Palen kulica. E, budale jedne, pa jeste vi normalni, bet? Ne znam, čudi mi da nas surendaju sam. Pazi! Pa ne da ćemo kulo, bet, ne, a? Jebi ga, brat, ušao u mene, preživeo, brat. Ona nije ni svesna da može da umre. E, jebi ga. Jebi ga. No, i ona je legenda. Gledaj kako umire, brat. Nešto razmišljam, ne znam kako bi ispalo kad bi spremao ja onom dubokom tiganju, brat. Ne bi to bilo kako treba, jel da? Da, kad bi? Kad bi spremao jaje onom dubokom tiganju za sosere, nemoj. Znaš, pokazao sam ti. Ona je top, bilo bi do jaja, šta onaj keramički, brate, ne može se zalepi u životu, brate. A misliš i ako su jaja, da ne bi bila ovako debela, pošto manje je površina, brate, dole. Ma nema to veze. Misliš nema veze, a? Nema to veze. Matori, znači, ona ti je keramički, ono ne može da se zalepi ništa, top je, brate, možeš da praviš kako hoćeš, brate. Da. Možeš ti da probam, sve. Mnogo mi je bolji, onaj, onaj drugi mi je stari, neki ti znači. Dobar nam je blitz, brate, a? Baca vargove, radi sav posao. Pogledaj, brate, on čisti njihovu šumu. Blitz, blitz je dobar, da. Imao je ovdje. Vidiš, dobar je. Nije sad neki, brate. Johnny, sklopi varmanu, brate. Ma šta će mi? Šta ću spojim, brano, da... Šta ću ti pokreći? Ma mislim, ja sad, ono... Što ti daje Magic Resist, Stability Power i onaj Shield za magije, znaš on, ne znam kako se zove. Da, da. Dakle, dopatnemo timu u bombiću da me ne smara, ne? Ja ne imam kula na topu. Baš on se iskurčio na very max, ne? Ovo ću spojima, ne, dam ti heal. Da ću koste toga, da. Ma svi su im, brate, ovaj... Magic Resist, samo ću to koristim da spavim što više Magic Resist, to bolje. Eventualno malo AP-a, mada mislim da nema ništa za Ability Power da valja. Ability Power i... Bez veze si bacio flash sad. Pomislio sam poveći čiji sam očekio njih 5, jer mi da stvorili svi da vidim. Viš da sam ja stopio, Mikice. A, sta, samo ovo, koje strane. Znaš ako ću biti? Ba, da ti kill nema tu, znači šta. Oni rade Barona.
Ko radi balona, bre, samo je, samo je Zek živ. Sve si ih pobija. Ništa niko ubio, bre. Ubili se sami. I sam nekog ubio, sami su se ubili. Znaš oko sam jak, brane? Jer jesi, pa to, a? Mogu da se bijem s njih 5-2-10-3. Pa to, ba to nije normalno, je. Aj sad da isprobam koliko sam jak, brat. Gde si ti, idem s tobom, ti si jak isto. Gledaj ovo, brat. Ajde i dođu s tim magicom, brate, da imamo koliko su ludi, brat. Nedvenski je pola boss. Sivo, koliko sam se nakilovo, batke! Pa kažem te, Nedvenski je pola boss, a bukvom. Dobar sam, ajde sad da završavamo ovo, brate. Bio je sa Lux pored njih 5, brate, ti normalan. Koliko bilo ti power ima, jeboj, nema. Ma ništa, ja sam izdržao, brate, imam brate, 3 itema za magic resist. Ajde, ja ću dađu. Ajde, im skočimo ovdje u glavu svima da ih pobijemo. Čekaj. Gde su? Sad će oni dođu ovdje i mi ćemo im skočiti na glavu. Znaš šta je sad gaspio? Da uzem im ukradem brate Blue-a sa ultijem. Nemam, još uvijek nemam crveni trinket, igram u trinket. Više me kokera, makar je moj gleda. E, jebem te kad imaš... Jebem te, usta te, jebem da te, jebem. Učiš ovo game, brate. Ima egzost, ladno, brate. Ladno ima egzost, brate. Laka mu taz egzost, istem. Tešica je jaka, brate. Ega Blitz, Blitz ne jebe nikog, ruši brate. Da, da, on ne jebe 2% nikog. Opet stability pa... E, dobro, sad znam što ćeš pojeti. Ega Blitz, brate, ludi brate. Če završi brate. Kaka ti je Blitz, pogledaj ovo. Sad samo šipči, brad. Pa to, završaj. Legendica, brad. Što pobedi je Silund, brad. Dobar, baš smo se sprdali sad na kraju, jebiga. Baš smo se sprdali jako. Ja sam odigrao fullu, brad. Mogli smo bar malo da se sprdamo. Osam dješ čest LP-a. Tačo? Ja 38. A, brate, sam dobio. Lada sam dobio A. Dara, imao sam malo flipova, svašta. Ja sam dobio. 163 flipa. 11-5-3, brate. I to ne bi umrao tih. Zadnjih 3 puta sam umrao bez veze.
Auuu, vidio! Brate, mogu ja da igram, brate, Brauma top, ne mogu, a? Koga? Brauma na top. O, brate, nije baš nešto, a? Što ne igraš Dariusa, nisi igrao Dariusa 100 godina, a jak? Pa nešto mi se ne igra, ja banovan igra više. Koga ja da igram, brad? Ja ako pobedim, ulazim u Braumaciju, brad. Da li igram Trasha? Ili Brauma? Kog Brauna, brate? Ona je debilski, nemoj Brauna. Nije debilski, ovaj najveći, brate. Već njega na top, ne zajebaj, brad. Imamo stan, brat, imamo sve, znaš uko jak, veruj mi, brad. Ajde, probaj, pa nam ovo igramo, šta? Ajde. Može, a? Dojavno. Može, ti sigurno. Master ima! Znam ja šta meni treba, gledaj se od ovo. Evo gledaj se od ovo, pa ište se direkt. Crveni, obavez. Igram protiv Master Yi-a, kog heroja duzi? Mogu Kane-a, šta me bola kurac, iscepat ću ga, brat. Možeš, što da ne. Prošli put sam loše odigrao, brate. Prošli put sam loše krenuo. Ajde debilu jedan, dobar nam je tim, a? Thank you, onako malo. Balu, support tima. Vidi ga bot. Kad uzmu bot, senu... Kad dođeš gore na gank, brat, to je to, šurimo ih jako. On će sigurno napuša, ja ga pogodim slovom i stanujemo ga. I šurimo ga. Još sam ja uzao ove crvene, brate. Mada ne znam, možda uzmem zelene. Ne znam da li uzem grasak, brate, da li da uzem grasak ili ne. Amfibija, amfibijsko biće, broli. Samo dobro da krene, kao malo pre, svio malo pre, matori. Odmah mi se igra, brate. Sad ćemo, ne znam ko je na topu, ne mogu uopšte da skontam, brate. A Vayne je na topu, brate. Jao, jebat će nas jako. A da, jedan je mamo, jedan, brate. Šta ste ti mislio ko je na topu? Nisam ni gledao iskreno, brate. Gledao sam samo Master i vidi Manivio. Nisam ni gledao da imaju Vayne, brate. A, neće moći ništa da uradio. Dobra, kao baš došlo na gang, stanovat ćemo je lako, tako da. Ajde, vidit ćemo. Uzao sam ova 3 ataka, ovaj Hailblade sam uzao, brate. Tako da vidjet ćemo. Samo lepo da krenem, posle lagano čada, brate, i cepeću ih, brate. Posle, ja kad postanem onaj crveni, oni mogu da ga duvaju, sine, svi još što im radim, brate. Ti vidio nekoga ko hoće se baciti od nas, ne. Ti muda vidio nekog tipa, kažu da hoće da skonti.
I, a znaš šta, ovdje, u ovaj matchup, ti je mnogo bolje da ideš assassin, brate. Jer ako budeš tank, Vayne će te ubijati. A nama će trebati dugo da ubijemo. Ako budeš išao assassina, ubit ćeš i jako brzo. Da, to će da probam, brate. A moram lepo krenem da bi bio assassin, ajde sad ćemo imati. Svakako idem ovaj item za damage, pa ćemo da vidimo, brate. Onda ću da idem, brate, ovaj... Jaomu. Da mogu da se krećem. Mu, kad budem bio assassin, bit ću, brate, svuda, sad će vidiš, brate. Znaš kako se... Diga ovdje, brate. Ali ovo, brate. Ređe dole, a? Напиши no. Da li mi treba njegovo kuo to? Da. A ne treba ti da ti ne bi uzeo slučaj. A, master i radi reda. Dobro je zoveš kim vam ono jedno. Kako znaš da radi reda, bro? A vidjera nema vein na top pomažem. Evo je, da, bravo. U dobar skin, a? Dobar skin za Vayne, brate. Kaaa, jebem ti, mamu. Oprala te, a? Ma, brate, ja ne mogu pakti. Tenka, ona Vayne i kurak živi, bro. Iskučio si se previše, brate. To što je najgore, ja sam nije lepo skinuo, lepo sam je napojao. A, blizu ona Vayne, a ja nisam Vayne. No jebe mi ti mamu usta, bre. Gledaj ovo, čovar. Oprosi je. A, i ona mene jenio. Za malo da ubiješ mi, a? Hajde ona da padne kod zver. Samo da uzem blue-a i pada kod zver, nemoj da je biješ. Ne, ubit će me. Umri. Da li je toliko usrao da me stanovala u zid sa max range-om, kažu mi je pogodila, jer? Ajmo. Reduzem blue-a, ne mogu da igram bez blue-a. Gledaj, damage, brate, ne se. Čudo ne napada, brate. Aaaa, kurvić, kako ne napada, brate. Evo je. Je ozbiljan, brate. 2-0 za IE, brate. No, ja, to je ono, kinda good game, brate. A možemo da ubijemo, a? Možemo. Treni. Mamu, ti jebem kurvinu usta. To je to, lagano smo ubili. Lagano smo ubili, nego brate, misli sam će pobegne, brate. Nema, nije malo pobegne.
Sad ćemo, ti ćeš, brate, ja i ti ćemo tu da igramo zajedno, brate. Ovi nek se bore nekako, ne znam šta da im radim, brate. I za tebe! Žozi! Evo, brate, zaletio sam se. Ako je, bre, ide sad, da ti ne dođe Master Yi, brate. Lagano, lagano, ubit ćemo njega. Eto ga, tu ga vidiš gde je. Gde? Ja ga pogodim sa slovom i ja bežim, evo ga. To. Udari ga, samo udari ga, stanovaći. Bravo. Povuci samo. Tako. Ja idem bet, imam fio 600 golda, brad. Ajde. Idi ti bet, nemoj sada tu ubi, imaš 3-0, buraz. Koji su nema počevit? Nema, bacila je TP, nema TP, samo bim kripa, idem. Joj! Kako ću da budem jak? Kako ću da budem jak, matari moji? Mišam. Hehe. Gle, imam 3 asistencije, si lud, brate. Ala, najjači smo, brate moji. Cone, jel pratiš situaciju, Cone, molim te. Kad je Cone ubio Mastrija sa Q, brate. Da. 400 golda dobio za njega, brate. Da. Gledaš, ti imam bounce, matari 300. Uvam se, a me zajebo, brate. I imam opet kill na topu, to je dobro što će ona padati jako lako, znaš. Ona pada, brate, lagano. Pazi, ja kampujem na topu, gledaj ovo sad, brate. Kampić na škoji, brate. Pusti ga malo, nemam ward, nemam ništa, da znaš. Pazi, ne znam gde je. Pa usrala se, videla koliko je sati, krenuo sam sa mida i... Evo to je tamo, vidiš gde je, povukla je skroz u kurac. Samo ti gledaj tu. Ajde. Ništa, ništa, ja ubim i kripa i prednosim. Nisam uništio ward. Ovi naši se cepaju dole, brate. Ja imam i ult i stan i sve imam. Ništa. Ti ga galio debil, mjesto da beži, on se bije, brate. On se bije mjesto da beži, brate. Pa krenuo sam imbecilko glup, jebem ti mamu glup usta. Nemam kako da verim koji se veri. Sad si ispred nje naš koliko, brate. Tu je, da. Pa dobro je bilo na mene kantar, ali da, ispred nije sam dosta dan. A, ne može, pogodiš sa kog, brad. Pogodio sam je sad. Viđao sam i nestakovo dva komada. Strala se. Slučajno. Ja sam pingovao. Ti ga debilka, brate. Što si to uradio?
Master Yi je video koliko je sati. E, da imaš Ignite. Lažeš svojim slatkim jezikom. Kurve svetice. Pala je. Da, aj ubi. Evo, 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 idem, dajem kerbu, dajem kerbu. Dajem ti kurve. Ubi, ubi, ubi. Šmamo ti jedan. Dobio sam za asasina, brat. Uzmi ga. Ajde da mrštim. Ajde. Pa nek se kurče, brat. Ne mogu da guzam, moram jedan. Master je na botu, ajde, ajde. A nemoj da mrštim, samo već. Beži. Evo ga, evo štipo je, ajde. A slabo udaramo kulu, brad. Mnogo smo dugo ostali ovdje. Čemo da bežimo? Alo, ovoj bajče da pojede kurac moj matur. Idi beg. Kule koliko lova imam, brad. Znači vidi. Ovaj stara riba mi, šta piše ovaj? A budala, vrat. Kažem ti, hoći da pojede muda svoja, brate. Da uzem, da idem, brate, na ovaj, onaj, za letality, onaj crveni, brate. E, bato, bato, dva topu, bit će me, a? Jebi ga, brate, ti se teleportovao, brate. Ne, a, tri top. Slušaj ovo, šta da kupim, brate, taj crveni mač, ovaj, vidiš? Ili ovi omu, brad. Jeli? Ili da idem na Dead Man's Play, Crveni mač, crveni mač za onaj kurac. Letality, brad. Da. A trojica ti došla na top, jajere, brad. A koliko ko tebe kasni, brad. E, pucit će Heralda na topicu, a tako što vabu? Eno sam, gledaj ovo, vi kakav sam kao asasin, bat. Mid će da pusti Heralda, mid će pustili Heralda, ajmo. Prvi na mid. 5, 4, 3, 2, 1, opet bate samo. Ajmo, ajmo, što je stao Galio, retard? Jebi ga, brate. Ne vezu, uzal sam 300 golda za pokoj. Za 15 sekundi, ajde dođi da mi pomogne ovaj. Mora ubijamo ovaj, brate, prvo. Lega Galio debil, brate, pa dođi pomozi mi, jebe mi ti oca i majku i sve ti jebe mu usta, brate. Nije pala negde prva kula, nije, a? Koliko sam jak, batke, a? Čekaj, sad ću da ti dođem, samo idem do baze i bek i vraćam se, svuda sam, brate, znaš da ću svuda biti, brate.
Gde si pošao, bre, master, jic? Gde si pošao, jajarić? Ić, ić! Cone, ali pratiš situaciju, brate? Pratim, ali mene kasnije, ali kasnije sam njegov. Da, jer ne možete vidjeti kako Johnny ne gleda mene, ali sad ću da dođem, čekaj Johnny. Renuo sam, mnogo sam spor, nemam boots, sledeći je boots, moram boots da uzem, brate. Bez boots-a sam kara, brate. Koji damage pravim, brate? Sad ću da dođe, sad ćemo na kuli da je ubijemo, znaš koji damage pravim? Ubij ga, ubij ga, ubij ga, ubij ga, ajde, ubij ga! Gdje si poš? Ubi! Imao si kill, brat, ništa, puci. Ne, ne, sad ću da ubijem. Nemoj da umreš samo. Ako stanova će to živ, nemoj da umreš samo. Brate, našao kako sam ja. Dobro, znam, ali ona je. Šta sam tijel da što da napravim sve? Pogledaj, non stop mogu da trčim. Non stop mogu da trčim. Znam, znam. Ubi, ubacimo prvu, da sve ćemo, da li ga nam... Jak si kurac, to vrlo nima 6-1. Druže, ja si imam 5-1, bet. Ne, ne, kažem, i on ima 6-1. I 112 farma. Naš je Galio de Generica. Vidi, ubije, ubije! Au, druže, koji si ti noob, bajo moj, brad. Au, druže, koji si ti noob, pukli smo mi game, brad. Pogledaj ti njegove iteme, brad. Pogledaj ti njegove iteme, brad. Mas ti li krenuo kad tebi umraz? Gde si pošao bre jajer? Bam bre, gde si pošao bre? Sad je lepo odigraj, sve. Samo udari basic, samo basic, samo basic, samo basic. Nećemo tući. A što bacaš ulti udar je na fizikal atak? Nupe, nupe glupi! Fizikal atak, brate, nastak, ovo sam joj stan, samo treba udarac usrani, brate. Sad će pobegne, evo dobro. Bože, budale, jebem ti, budale. Jebi, koji ajte sad idem, idem Dead Dance. Ne, Jouma, onaj, Jouma, Jasuma, kako se zove, ne znam. Jouma, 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 Jomica. I ono za, ne ono za cijelu 700 god da mi treba, brate. Auuu, druže, za malo, brate, napravio sam double kill sad, brate. Nego ovaj ima sreće, ovaj ima sreće, brate. 8-1, brate, 1-9-2, brate, sad ću mu jebem kevu, brate. Idem na, idem na, na Drake-a, brate. To je to, ne mogu više da se bijem s debilima, to je to, kraj, pukli smo game, čao, zdravo. To je to, pingujem im, krenuo sam iz baze da im pingujem, brate.
Šta oni čuvaju reda? Napiši im, brate, čuvate reda, šta? Ste retardi, čuvate reda, brate. Ne može završi. Čuvaju reda. Pogledaj, oni čuvaju reda, brate. Mora im pomogneš. On ima 9-1, brat. Za men? Miti. Konjak, mamicu mu jebem, brat. Ja brzo padam, brat. Umroci. Koliko je jak ovaj kill, brate. Kill. Moram da idem s tobom, ne mogu sa njima, ovi su debili, brate. Svaki put kad sam s tobom odigrao, bar sam ubio jednog dvojicu, brate. Evo je Vayne ovdje na topu. Ide upijem krabicu. Krenuli su, krenuli su, beži, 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 krenuli su i blici ovaj, brate. Daleko su oni, vidiš, beži. Samo ti beži, nema ti beži. Gdje kad tamo bežiš, jebote, kurac. Ti si lud, brate. Imamo gdje da beže. Ti si lud, pa vamo bežiš ka našoj kuli, jebemo mater. Nisam, brate, zato što sam ja ubio ovu krabicu i onda sam ovde i rekao ne mogu na vamo i otišao sam vamo, brate. Kupili smo game, sine, ko zvečke, brate. Znači, naši su, brate, bolesni. Kako je moguće da zna peder mami, brate? Kako on zna da sam ja tu mama mi da jebe? Trebamo na Drake. Trebamo, brate. Uvijek, kako sam brz, brate. Znači, vaki.
A, mrtaj meni bi, a? Nikada da radimo sad. Izbjegu bilo. Treni na njega. Nas. Ne bih ga brati, kako nema smite? Ima smite, bacio sam, ali on je uzo. Brate, on ima 12. level. I ima jedno 200 damage-a manje nego ti, znači ovo si mora dužati, brate. Vidiš, on je 200, njegov smite, brate, skida, na primer, 600, tvoji treba skida, pa uzum, ne znam, dosta više od toga. Koji sledeći item da idem? 3 gejke imaju, wow, brate, moguće da mi se ovo dešava. Sve ide za to, gde ona je, kako se zove? Black Cleaver. Uzmi ako ti treba. Ko ih je očekivo, iskreno, brat? Ko ih je očekivo? Kako odigram game i izgubim, brate? Gledaj ovo, kako odigram game i izgubim, brate? O, su tu otele Johnny Sina, a? No da, pa navrdana, cijela naša džungla idu zajedno, naš bot lane, brate, vidio ovo. Vidio ovo dva degenerika. To je to, ti koji ajte meni na support, ti koji ajte meni, brate, na support. Barona rade lagano, Drake-a imaju 3 komada, mi u kurcu. Infernal Soul će da nam uzmu. Barona smo uzeli. Jeza, jeza. Si pošao bre budala, sad ih cepam kop. Ti normalan brate. Ovo je mrtav lik, brate, kog niko neće da priđe tu bi ja umrem. Razumeš, znači ovo je, ovo ne sme da se desi, brate. Bukvalno ne sme da se desi. Znači ovo Sena ne sme da uradi, brate. Ima ulti, brate. Degenerik. Mali, glupi degenerik. Još se ovan vibija, brate, vidi ovo. Ma da, vrijeme ja tada pak ne vidim da će ono to sluši. Ali je prejatko, bit će da si još šta radi, brate. Da, ja nemam rezista, ništa bit će mi še izgleda. Ali ona pada brzo, brate. Vidi, vidi, vidi! Nemam, ovo ja smo stara posljednji. Užasti na Valanta. Ua sam se zajeba. Ne bih sam se zajeba, nisam se zajeba nego... Lagan sam ja, bro. A mi je vidio jaka kukonju, bro. Ma da, nijema problem. Sam mora li kudarat, sam mora li kudarat, sam mora li kudarat, to je sve. To je to. To je to. Šta da sklopim, ja nemam za šta sklopim, oni mene ubijaju, brate. Pa brate, ubijite Assassin si, brate, praviš damage, a to nisi tank, to je fora, brate. Ili igraš tanka ili igraš Assassina, ako si Assassin mora te ubijaju, brate. Kad si Assassin igraš, znači uđeš, skineš, izađeš, uđeš, skineš, izađeš, tako mora da igraš, ne možeš da igraš Assassin na damage. Šta da uzem, brate, a?
Dead Dance, pa... Ne, ne, imaš onaj za Lethality i Lifesteal, sad ću ti kažem kako se zove. A, znam, brat. A, zove ti se... Ovaj, Sangu neki kurac. Sangu je Blade. To. Ovo je 20 sekunde i hoće. Brzo ovde. Ja branim sad ovo. Ja, bože, gospode. Gledaj ovo, bad. Ja zagam se čisto. Pičko je! Ando sam Blua, brat. Blua nema već. Ajde da gubimo kada je već free kill, brate, ne? Da li je ulti bacila za njega, jebim ti budalu! Jebim ti budalu, glupu! Au, ajde, ajde, što ga je promašila, brate, pa ja ide, brate. Ali ona je bacila ulti za blica, brate. Aaaa, ma to nikoja budala je, bo mamu svoju. Johnny na aparativu. Ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo, kurac, brat, ajmo samo ja, brat. Ajmo samo ja, brat. Ja sam krenuo, ne zebaj. Brate, evo, kad ste ja, ovo je bilo ovo video free kill, bukvalno. Ajmo, ubi ga. Bravo. Pao sam ja vjerojatno. Ja nikak kao rezista, ja sam baš loše. Ja sam ubio. Sena ništa ne radi. Legal je teleport, Figu. Legal je teleport. Doktor, brat. Doktor, brat. Sena treba mu pomogne sad. Ma, kom se da pomogne vam umrat ovaj teleport, ovo su smrt, brat, im jamat, brat. Veruj mi da se, ne, on se, ajde, on se zajebao. Ali pogledaj nju, ona je puna, ništa nije pomogla, brate. Ne, ona je noob, ne kažem ja ništa za nju, ona je noobina. Druže, 42, 13.9 imam, brate. Gledaj ti, i sad ona će kao da brani. Pa beži, debilku, ubit će te kao Kera, brate. Oni rade barona sad, 100%. Ja je pravno da pušam, brate, sam, brate. Mi ćemo kući ovo sad, vjerovatno, 99%. Imam drag Evo ga i, ajmo i da ubijemo.
Gde? E dole. A brate, ne mogu da verujem koji su ovo pokusi da vidim. Ubio sam Vayne, gde oni bio u Blitz, a ja ubio Vayne, bat. Ubio Vayne i vi što to mogu još kada. De, lik nas demolira, ceo game nas demolira, Enivija ima 19-5, ja... Mi treba puknemo i nema tu šta brato, on će služiti dobro, mislim. To je to. Ven ima 6-9, brate, Ven je beskorisna, razumeš? Sve ubijemo Enivija, ne Ven, ne daš Ven, ne Ven. Vidiš, Enivija carry the game, ima 25-11. Razumeš? Ona mora da umre, ali ostali su kurac. Ide u facu, ide u facu, brat. Ide u facu, brat. Ide u našu facu, brat. Doktor, brat. Ne mogu. Ne mogu pređemo u zlatu, u tri života s ovim retardima, brat. Ne, ali fokus vam je sad bio baš katastrofa svima živima, znači ja sam, u cijelom team fightu ja sam jedini tu koji ne bio, ja ne mogu da vrlo. Ja sam skoro ubio dvojicu, sam odvojio dvojicu, da. Da, ali, znači... ali bitna je Enivija samo, niko drugi, da, šta, sjeno. Dobro, ne. Reportuju ovu, bre, mišu pičku materiju, negativ. Bre, retard, retard, bre, retard, bre. Retard, nule, retard, jebe mi ti mamu usta, ti jebem, da. Odo ja, čujemo se posto za te. Gde ćeš, bre? Ma ne mogla mi što smo, ne mogla. Ajde, čujemo. Ti prati da će na pevas da igraš, bre, tamo si jaja, bre. Doći ću, ajde, čujemo se za te posto. Ajde. Ajde na... Evo me on. Ništa, već ćemo jedan game odigrat, toliko stignem. Šta ćeš, supporta igraš? E. A da, ne da mi se igrat mid više. Ajde. Ništa, evo odigram još jedan game i odo. E, jučer sam dobio, jučer sam došao u gold. Znači, promoto sam se. Jučer sam otvorio chest, dobio sam ovog surprise party fiddlesticks. E, dobio sam nekog gate auric skin. Tako da mogu igrat support fiddlesticks. O, moja zadnja dva gema su bila još gora, to opet je botlane feeda. Opak je meni bilo. Yes, yes.